i dobrodošli na naš kanal. Za danas ćemo vam spremati malo zdraviji ručak, da se malo pročistimo nakon onih novogodišnjih prejedanja, ali pod navodnicima naravno malo zdraviji. Nadamo se da ćete uživati. Prvo ćemo oljuštiti krompir, otprilike ide 1 kilo i stavit ćemo ga da se kuva. Prvo ćemo da isečemo grudi pileće, da ih očistimo od ove kože i od koske i onda ćemo to naseći na kockice. Piletinu ćemo iseći na male kockice, gledajte što možete manje da budu sitnije, zato što ćemo stavljati zajedno sa povrćem, pa da bi se u isto vrijeme otprilike skuvalo, odnosno izdistalo. Iseckano meso ću staviti da se dinsta, piletinu. Dok se ona dinsta, očistit ću luk i papriku i paradajz i sve one začine ćemo staviti zajedno sa piletinom. Nakon toga sjedinjavamo sa krompirom i idemo dalje. Povrće smo dodali u meso koje se skoro izdistalo.
To ćemo dinstati jedno 10 minuta, pa ćemo onda dodati začine od kojih ide so, biber, suvi začin i dodat ćemo još lovorov list, ruzmarin, senf i kečap. I to je to. Kao što sam rekla, dodajemo začine. Malo soli. Slatka paprika. Biber. Senf. Kečap. List lordera i malo ruzmarina. I sad ćemo sve ovo što smo do sad spremili da prebacimo u tepsiju na koju smo stavili pek papir i njega smo malčice premazali uljem. Papir smo zgužvali da nam ne bi leteo po celoj tepsiji. I evo, ovo naše skoro pa zdravo jelo je spremno. Čeka samo da ga tutnemo u rernu na jedno 200 stepeni, pa 15 minuta, čisto da se ovaj sir istopi i lepo zapeče, pošto je ovo sve već gotovo. Naše divno jelo je gotovo. Udarit ćemo samo glanc ovako sa peršunom, malo da zazelenimo i to bi bilo to. Nadam se da ste uživali, da ćete praviti ovo jer stvarno vredi probati, da ćete nas i dalje podržati, voleti i ljubiti kao do sada. Ćao!